Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tak da imam izazov za vas, a to je da u roku 3 sekunde brzo izgrmite sa like, zaštitate subscribe, zaštitate sve notifikacije, jer 60% vas nema uključene notifikacije i dosta vas je uključilo od kad sam vam rekao, tako da štitri moji. Tako da krećemo sada sa izazovom. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Naravno, nemojte zaboraviti zapratiti Kacija na Instagramu jer idemo tamo do 100.000, znači izgrmili ste u prošlom videu sa hashtag 100k na Instagramu, tak da pišite i ovom i ostavit ću vam srce. A mi štitri moji, sad napokon idemo u video. Baš štitri moji, evo nas u samom Brawl Starsu, znači danas ćemo raditi nešto novo, nešto što se ja radio kod Tinexa. Ako želite gledati to, Tinex je izbacio još videa toga. I naravno, ako želite da radim to na svom akauntu, pa zaštitite jedno 12.000 lajkova i radit ću isto ovo, ali na svom drugom glavnom akauntu gdje imam jako puno trofeja. Šta ćemo raditi? Radi se o tome da ćemo štitri moji danas nakon svakog meča provjeravati statistiku, točnije cijeli profil tih likova sa kojim sam igrao. Igrat ćemo Brawl Ball i da, probat ćemo nadat se da ćemo dobivati dobri igrače, a ne da se šokiram da dobivam takve nubove. Mislim, to je standard, ali ja se nadam da će biti dobri igrači. Pišite dolje u komentaru da li se vi nadate. I nadam se, ali se nadam da će biti normalni. Jer ako neće biti normalni, tad se će poludjeti. Novoga? Tako da da. Ok, ovdje ćemo bacit, ovdje će sigurno doći. Ovi ni ne znaju šta sami rade. Ovo ću pošnitati jednu ulticu. Nje nema više i šta je ovo? Borim sa Barnijom koji ne zna ni sam šta radi. Znači vidim, budala. Budala. Aaaa, ubit će me ovaj. Čekaj, opa. Čekaj ovoga. Tako, dobro, evo tebi Nita. Znači Nita dobila si jedan slasan dinamit u glavu. Aj, šta radite, međe djedi? Znači, oćete vi za... Joj, evo ga, ovaj čeka u buš. Vidio, ovaj će nam zabit gol. Ja vam kažem da će ovi mene iznenadit. Dobro, dobro. Au, ovaj daj. Ne. Pomoć. Ne. Ovaj će mi... Ma, titri moji, ja ne znam šta da radim, ali sa ovima igračima, ovaj će umret, ovaj se zaletio u vlastitu, nije vlastitu, ali protivničku ultu, jest koji, ovo je zabio. Pišite mi dolje u komentaru koji su od ovih igrača najbolji bili, znači prvi game, stavite prvi game i tako dalje. Ajde, sad da vidim koliko ste vi dobri, da vidim koliko ste procijedili, koliko ste hajpani da dođe novi brawler, znači ja jedva čekam još malo, imamo još 4 dana, šnitri moji, manje od 4 dana. Ovaj doći umreti, djete drago. Dobro, evo vam ulta. Oh, nema vas nijednog više. I GG, šnitri moji. Hoćeš zabit konja jedan, vidi ga. Jeste zabio gol, dobro, ima sreće. Ja se nadam da moji protivnici su bili dovoljno dobri. Mislim, ovo bi moglo biti jako šokantno, zato što zamislite da nam dođe ovdje neki pro, neki koji ima, ne znam, 15.000 trofeja, znači plakat ćemo. Znači idemo u Battle Log i sad ćemo pogledati sa kim smo mi to igrali. Ovaj lik je imao 693 trofeja, šnitri moji, 8 brawlera. What? Ajmo vidjeti ovoga. Ovaj je imao 847. Izuze, koliko su oni manje trofeja imali od mene, čovječe, šta je ovo? Vidio! A gledajte protivnike, znači imala je 1830 trofeja. Šta? Vidi ovo, 1800. I tako su loši bili. Ovo je imao 2300. Znači šta je ovo, šnitri moji, ja ne vjerujem. Znači, kako mene spaja sa slabim igračima duplo, a protivničkim duplo jačim? Da? Ne vjerujem. Trebalo, znači, šta? Ne razumijem. Dobro, igrica, dobro, thank you. Dobro, ovo će mi svaki ubiti. Ili neće. O, dobre. Mami, baba je zabila gol, ne laži. To, mami, i dobar skidim ovaj. Dobro. Dobre, daj meni, dodaj meni, budal. Evo. Neće zabit gol. Pazite što sam rekao. Neće, vidite vi sami. Evo ga, možda i ja ubijem ovako. Daj. Ne, ja ću pokupiti. Htio se ja pokupiti lopte, ali dobre. Ja se nadam da su... ovi moji su bili jako dobri, realno. Moji su bili, znači, ranku sa mnom, znači na ovom akauntu, ranku sa mnom. Ja mislim da su bili imali isto tu neki trofeja. A ovi, tu double token event je brutalan, šnitri moji, kad imate te token double re, najjači ste onda. Znači, ajmo vidjeti, battle log. I sad me baš zanima, znači, sa kim sam ja to igrao. E, ovo sam bio ja. Ovo je bio star player. Au, ovo je imao 4000 trofeja. What? Ok, onda znači imala i ova.
74 tisuća. What the hell? Znači, jedan game je spoj sa likovima, ovaj ima 1800. Dobro, ajmo dalje. Ovaj ima 2300, dobro. Okej, okay, ja mislim znam zašto sam spojen bio s njima, zato što su oni bili tami, oni su bili pre-made i zato me je spojilo ovako, ali znači ovako nije bio loš matchmaking sa protivnicima, ali bili su moji malo ne fair, previše su trofeja imali realno. Previše je to bilo trofejića. Čekaj, evo ti meti da ja... Evo ti, otvorio sam ti rupu, čovječe... Evo budale, evo će zabiti taj gol, bravo. Bravo, legenda moja, znači... Pa šti trebao, ja kidam ovu igricu, čekaj. Ja ću vam pokazati. Evo, i zašto oni svi zajedno odu na tu istu loptu? To meni nikak ne ide u glavu, šnitri moji. Pa ovo je najlakše boost, evo bacim lupu bezice, pošto će zabiti gol. Lukas Clash On. Znači, ovaj Lukas je neki malo opasni igrač, razumijete me. Ali ja sam još opasniji, ja to boostam, znači nenormalno. Realno nenormalno. Dižemo Dinamika. Sad ćemo vidjeti Battle Lock, nadam se da se neću šokirati na ovim. Smatram da su negdje ovdje bili... Pa razumijete, a nije bitno. Tu su negdje bili sa mnom u mojim trofejima. Da, ovo ima 900, ovo ima 1800, dobro. Aj dobro, aj Lukas je bio okej, okay. Dobro, 1800. Dobro, 2300, nije loše. Tu smo svi negdje. Da, okej, okay, ovaj matchmaking je bio realno fair. Znači imali smo svi jedan, blizu smo bili sa trofejima. Tako da ovo nije bilo loše, okej, okay, svaka čast Brawl Stars. Ali bismo, ja ću uzeti Ross ovog puta. Tako da ćemo probati malo sa Rossom na bountyu. I baš me zanima kako će nas matchmakati sa Rossom koja ima 300 trofeja. Znači ja mislim da bi sad mogli biti igrači po 3000 plus. Opa, i ako ne i više. E sad si međajde tu malo zezno. Ja mislim da ovdje Rossa jako dobra. Smatram to, ne mora to tako biti, ali kad će to tako misli? Okej, okay, znači dobre. Dobre, znači tu njega. Okej, okay, ubili smo ovu dvojicu. Ja ću vjerojatno ovoj carryat. Dobre, povlači se, dobre. Znači imamo 9, od tih 9 ja imam 6 komada. Znači štitri moj, ja sam nakupio zvijezdica. E, sad ću ja njima pomoći. Au, koliko je ovaj jači El Primix na mene ide, znači međac smrdljivi, ko da ja nešto dijelim, ali ovi moji umiru, znači nenormalno, ja ne znam šta ću raditi, ja ću morat s njima se fajtat konstantno. Aj umri, El, bravo. Bravo legendo moja, znači, ali nije to dobro što je ona pokupla, znači oni će sada, e, ali prelijepa mapa, baš mi se sviđa ovaj environment. It's very beautiful and I can say that they will kill me and da, ubili su me štitri moji, ja ne znam šta ću, sad će vidit, znači ja ulječem. Okidoki guys, I'm coming to you. Dobro. Čekaj, zašto auto imam? Au, mi gubimo, ubi ovog, ubi ga. Dobro, ubili smo. Dobre. Idem ja svejedno se fajta s njima. Dobro. Okej, idem i ovoga. Ne, dobro. Dobro. Okej, 30 vodimo. Ne, ništa radit, legenda moje. Ništa ne radit. Dobre, štitri moji, znači... What, neko je umrlo, znači za jedan poen smo pobjedili. Nice, evo ga na ranku, 15 nam je Rosa, znači morao bi Rosu igrati, uglavnom, da. Došli smo, ovi bi htjeli još igrati damage-a dijedni. Pa nisam ja vaš rob da ja vas boostam. El nisam, tako je. Mislim da su podjednaki bili ovoga rankovi. Da je bilo sve podjednako. Da, tu su otprilike trofeji. A sad ćemo vidjeti koji su to. Znači 1700, 1800 skoro. Ovaj je bio 1500. Da vidimo ovoga, 1400. A kao što je KC rekao, da, 1100, 200, tako je bilo nešto. I 2000, šnitri moji. Ovaj je bio najbolji matchmaking sistem. Iskreno, ovo je bilo odlično. Ako želite, šnitri moji, da radimo neke challenge, da pogađamo koliko otprilike trofeja imaju protivnički igrači, ako želite da ubacim neki challenge, nešto da jedemo, nemam pojma, uglavnom neki challenge, pišite dolje koje challenge želite vidjeti. Naravno, nemojte zabraviti zašnitati like, subscribe i nemojte zabraviti zašnitati to zvonce jer puno znači kad se izbacuje svaki dan video. Šnitri moji, 4 mjeseca, 10 dana,
svaki dan je video, svaki dan nismo propustili u tih 4 mjeseca i 10 dana, nijedan dan da nije bilo bez videa. Čak je bilo i double uploada, što znači da je bilo 2 videa dnevno i live streamovi su bili, svašta je bilo. Uskoro slijede najjači streamovi, mi nećemo puno duljiš nitri moji, mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki pozdrav.